nismo završili i on je malo pa ću opet se ja vratiti i tako malo. Ovaj, menjamo se, ali stvarno je super, stvarno, atmosfera, ovdje ljudi, sve, stvarno, oduševljena sam. Bilo je dosta priča oko ovog koncerta, svašta se pisalo na društvenim mrežama, kako si sve to doživjela, da li si očekivala da stvarno bude neki problema? Ma nisam očekivala, naravno uvek imaš neke kontraverze, ovaj, to je sasvim normalno, kog god da nastupa da dođe Madonna bio bi problem, ali ovaj... Kome se ne sviđa ne mora da dođe, kome se sviđa, očigledno mnogima se sviđa pa su došli i atmosfera je super, svi pevaju, uživaju, ali ova, ja nisam obraćala pažnju, pročitala sam u novinama neki paradise u tom pitanju, ali evo, pitala sam ili imaju, kaže nema, tako da bezbedni smo. Vidite da ne dosta ljudi ovdje, ljudi te vole, prepoznali su te kao nekog ko može biti njihov idol, da li ti prije slava? Pa, znaš kako, ovo, ja ono što sam preživjela, sve ovo sada što se dešava je meni nagrada i ja mislim da ja treba da izađem kao jedna jača osoba, i to sasvim normalno i treba da budem jaka, a ako neko misli da ja i dalje treba da budem ovaj, u nekom nervnom slomu, to je greška, ja treba da se borim, da budem što jača i da nižem uspehe i evo, to je moja nagrada. Ja nisam znala da se tako dobro ljubiš, ti dođi da mi sudiš, ti mu znam od rizika. Ne, ja nisam više mala, a ponovo mi pala, na očima je viskija. Na očima je viskija. Pa ja sam se izdvojila prvo zato što ja nisam starleta. Ja sam tamo ušla kao žena Slobodana Radanovića, a on je izašao kao muški kockar. Šalim se. Ušla sam tamo kao jedna djevojka iz naroda i jednostavno, eto, to se ti svojilo, a ja sam kvalitetna osoba i valjda su to ljudi prepoznali i drago mi je zbog toga. Hvala što ste došli večeras u ovako velikom broju. Nema paradajza, jel' tako? Jel' ima? Ima, nema? Imate kod kuće, to je dobro. I ne treba bacati hranu. Ajmo sada ministarki nastavljaju! Čestitam svim rudarima, ovo je njihov dan. Drago mi je što smo pozvani večeras ovdje da uveličamo ovaj događaj i nadam se da ćete uživati. Zašto biti čudan, kako mi je nevišno baš.